Zdravo, dragi moji, zdravo, zdravo, zdravo. Dobrodošli svi u novi video i kao što vidite, ovo će biti jedan soft spoken. Nadam se da će vam prijati. Pošto vidite da sam i dalje kod mame u Valjevu, i nemam puno mogućnosti da vam snimam neke raznovrsne videe, rešila sam da vam večeras ponovo pričamo ovako tiho. Nadam se da će vam to prijati. Ja sam našla jednu moju staru sliku, pa sam rešila da na osnovu nje malo popričamo. Ovo je inače slika iz vrtića. U ramu je ovom plastičnom, kao što vidite, pa ću ja da je izvadim, da možete bolje da vidite. Pošto je jako stara. Jako je stara. Eto. Sjetila sam se da bih mogla da vam ispričam kako je to nekad bilo u vrtiću. Ali ajde prvo da malo izanaliziramo sliku. Ne znam, ja kad je gledam, uopšte ne mogu da povežem svoj lik svoj sadašnji lik sa ovim. Kad sam bila, ovo je slikano, ja mislim, u vrtiću pre nego što sam trebala da pođem u školu. Inače, javite se vi kojima su mame šišale kosu. Meni je najčešće mama šišala kosu, što se može vidjeti iz mojih šiškica. I kao što vidite, imam ovdje jako blede obrve, kao i sad, jel? Jako, ne vide se skoro koliko su blede. I tužnog oblika, uvek sam imala obrve tužnog oblika. E sad, ovdje je nos bio pre nego što sam stekla devijaciju. Pa tako ne znam da li vama ličim. Inače, odrasla sam u pantalonama somotski na trekere. Ja se jako dobro sećam ovih somotskih pantalona na trekere. Obožavala sam ih. I ove rolkice sa meliranim kao bojama. Ona je bila bež, a boje su bile neke razne, ali jako, jako suptilne. Prosto neverovatno. Ja, kad sam bila mnogo mlađa nego u ovom periodu, inače pošla sam u školu ranije, zato što sam još sa 4 godine, ja mislim, naučila da čitam i
znate ono kako imate testiranje pred polazak u školu, psiholog je mojoj mami rekao da smatra da je bolje da pođem sa generacijom 75. Mislim, ja sam 76. godište i išla sam sa generacijom 75. u školu, jer kao smatrali su da će mi biti dosadno ako krenem sa svojom generacijom, jer sam već znala i da čitam i da pišem pomalo i sve sam to naučila u vrtiću, naravno zato što sam ja u vrtić pošla još sa 8 meseci. Da. I od tih 8 meseci pa do polaska u školu sam ja bila u vrtiću. Mislim, odlazila, vodili me u vrtić. S tim što sam sa 8 meseci naravno prvo primljena u jaslice, jer je moja mama morala da radi. Tad su, ona je već radila, tad su bili prilično doktori strogi kada je u pitanju ono, kad treba da uzmeš bolovanje za dete ili da ostaneš s detetom, mi je bilo to prilično rigorozno. I tako da je ona morala da radi i ja sam morala da idem u jaslice, nije imao ko da me čuva. I znam da sam ja, kad sam možda bila malo starija, možda 2-3 godine, baš nisam volela da idem u vrtić. Baš mi je to padalo teško, jer nekad smo išle pešaka, a taj moj vrtić je bio na drugom kraju grada. Tako da deo puta mama mene nosi, pa me spusti, pa me vodi, pa ja plačem, pa ja govorim neću ja u vrtić, idi ti u vrtić. Ja ću da idem tamo gde ona radila. I baš nešto nisam voljela, naravno kasnije, kad sam možda imala 4-5 godina, tad mi je već bilo zanimljivo, pošto smo svašta nešto radili. I voljela sam moje vaspitačice, čak se sećam imena jedne i one su mi stalno plele kikice od kose i tako da baš sam ih voljela, onako, baš su mi drage uspomene i naravno pripremali smo razne priredbe i to mi je bilo zanimljivo i tako da sam posle kasnije zavolela ovaj vrtić. Čak mi je taj polazak u školu mnogo teže pao, zato što nisam voljela da izađem iz sredine koju sam poznavala. Tako da je ovo slika iz tog perioda pred školu, znači ono poslednje slikanje u vrtiću. Ne znam da li sam vam pokazala, ne sjećam se, ali iako sam vam pokazala, nisam vam pričala ovu pričicu o mom vrtiću. Bukvalno sam bila starosedelac. A taj vrtić koji je bio na drugom kraju grada, išla sam tamo zato što je mami bilo lakše da me tamo vodi, jer je on bio odmah blizu njenog radnog mesta, tamo gde ona radila, i onda je njoj bilo lakše da me tamo vodi, da me odatle skuplja, da idemo kući. Ali znam da mi je teško padao put do tamo, iako recimo u nekim danima
kad moj vrtić nije radio, morala sam da idem u jedan vrtić u centru grada i ja nikako nisam voljela da idem tamo. To mi je bilo najstrašnije kad moram da idem tamo. Sećam se, mi smo u mom vrtiću koji se zvao Naša radost spavali na onim samo dušeci se prostoru i kao na pod, baš je bio onako prostrana ta prostorija gde smo mi spavali, vaspitačice samo prostoru dušeke na pod i mi spavamo. I znam da sam uvek sanjala kako padam sa plafona. Sećam se, tu je gore bila lamperija, plafon je bio sav u lamperiji. I ja večito sanjam kako padam sa tog plafona. A ovaj vrtić koji se zove, ja mislim da je Milica Nožica, nisam sigurna, u centru grada oni su imali krevetiće, međutim ja nikako nisam voljela kad sam morala tamo da idem. Eto šta je navika. I nisu bile moje vaspitačice i sve je bilo drugačije. Ja imam mnogo lepše uspomene iz vrtića nego iz osnovne škole, pošto sam nekako u osnovnoj školi zapala kod jedne učiteljice koja nije bila baš najsjajnija učiteljica. Znači, nemam lepe uspomene na nju. Gušila je svu moju kreativnost. Čak me je terala da vadim protezu, zubnu protezu, nije mi davala da čitam. Iako mi je zubar rekao da moram da nosim zubnu protezu, ona je, ja i ovako je mama imala problem sa mnom da me natera da nosim protezu i onda ona to iskura sa mnom i onda dođem u školu i učiteljica me natera da izvadim protezu jer ne može da me sluša kako ja frfljam sa protezom. To je samo jedan delić mojih ružnih uspomena sa tom učiteljicom. Ja smatram zaista, mislim da je jako bitno da imate taj početni taj početak je jako bitan, da imate jako dobrog učitelja, međutim ja nisam imala, moja učiteljica je već to vikala. Sećam se kad ja sam volela likovno jako i uvek se zanesem tako kad dobijemo neku temu da radimo. I u nekom momentu počnem onako da pevušim, ali ne da oblikujem slova, nego onako jao, što je ona to mrzela, ona me momentalno preseče, prodere se. Zorice, šta radiš to? Zašto pevaš? Tako mislim. Tako da imam mnogo lepše uspomene iz vrtića. I ova slika mi je jako, jako draga. Ona stoji ovde kod moje mame. Pantalone na trekere sam voljela uvek toliko da nosim, da se sećam mnogih mojih pantalona na trekere. Sećam se da sam imala jedne od đavolje kože, tako se to zvalo, ja sad ne znam. Znači bili su onako neki
mekan materijal, ali debeo, onako za zimu. I toliko sam ih volila da sam posle kasnije nastavila da nosim džins na tregere. Recimo, sećam se ja mislim na prelazu iz osnovne škole u srednju školu sam imala jedne omiljene džins na tregere koje sam posle čak odsekla, ja mislim, da, pa sam ih pretvorila u bermude, ali isto su bile na tregere. Eto, toliko sam navikla na te pantalone na tregere. Ali ove somotske su bile obavezno zimi. I rolkice. Rolke i dalje nosim i dalje volim, mada mi sad nešto ne prijaju s obzirom da mi je uvek vruće. Sećam se, smo sedeli na stoličicama, ovde može malo da se vidi naslon od stoličice, tako smo se slikali. Posadete na stoličicu i slikajte. Inače, devijaciju nosa sam dobila ja mislim da je to bio 2. razred osnovne škole. Ja sam nekako u mojoj ulici najviše odrastala uz starije dečake. Nisam u blizini imala toliko puno drugarica, tako da sam ja uglavnom visila, gledala kako se oni igraju, pokušavala da se upacim, međutim, mislim, stalno me brat ćuška od njih. Tako da kad sam pošla u 1. razred, bilo je onako poprilično nekako sam se teško uklapala i sećam se da nisam voljela, nisam uopšte nalazila zadovoljstvo u igranju lastiša. I sećam se da sam, znači, tad kad su moje drugarice igrale lastiš, ja sam se zezala i kao smetala im, kao upadala u lastiš. Smetala, zezala se, znaš, kao, jer nije mi bilo jasno kao zašto toliko vole lastiš da igraju. Ja sam se pre polaska u školu igrala klikera, rata, kauboja, indijanaca. Moj brat je pravio luk i strele, pa smo gađali u šumi, mislim, svašta nešto što dečaci uglavnom se igraju. Pravili bombe od blata, svašta, mislim. Tako da sam ja smetala toj drugarici jednog dana, mislim da je bio 2. razred. A ta drugarica moja školska je bila onako poprilično grupa i ratoborna i sećam se da se okrenuo u momentu kad je igrala. A da, jako bitna činjenica, nosila sam naočare. Nosila sam naočare koje su bile onaj socijalni ram, onako podebele. I sećam se da se ta drugarica samo u jednom momentu okrenula kako je igrala i rukom me ovako udarila preko nosa i preko tih naočara. Znači, ja sam, mislim, meni je nos otekao, sad su oni kao moji drugari zvali učiteljicu i ispričali je šta se desilo. I onda je ona, naravno, u svom stilu, šta me briga, uopšte, čak je vikala na mene i uopšte nije bilo briga,
a ja sa grbom na nosu mjesec dana. Mjesec dana sa grbom na nosu i od tada mi je iskrivljena ta jedna hrskavica, tako da i ceo nos, jel? To su mi uglavnom najviše, jel, naočare učinile, zato što su, kako kažem, izvršile pritisak na tu mekanu hrskavicu. Tako da ja ostadoh, imala sam ovako baš gadnu uspomenu iz osnovne škole. I još jednom mi se desilo da sam povredila gadno nos, a to je bilo u starijim razredima, kad sam sedela na, ako znate, ovako betonske tribine. I ja nisam sedela sa one strane sa koje se sedi, nego sam sedela sa suprotne strane i klatila noge onako, jel, kao mlatila se s nogama, pošto dole nemate ništa sa druge strane kad se okrenete. I u jednom momentu sam toliko zaljuljala noge da sam pala napred na beton i udarila nos i sve zvezde sam naravno videla. Tako da sam ja moj nos poprilično ispovređivala i više nije ovakav kao na slici. Imala sam ja još tih raznih povreda u školi, ali neću više da vam pričam o povredama. Ako budete želeli nastavak, pišite svakako dole. Inače, prvi put sam se ošišala na kratko u 5. razredu. Mislim da sam tad prvi put i otišla kod frizera, jer mi je dojadilo više da me mama šiša i da mi večito iskrivi šiške ili kosu ili... Tako da se sećam da sam se ošišala na... Ako se sećate vi, ja ne znam da li se mladi uopšte sećaju te frizure, Italijanka se zvala. Ali neko je zvao i šerpica, pošto je išlo ovako, kao sva kosa se žižala od ovde, a ovde ispod se steše onako. Ne znam, zvali smo je Italijanka. Eto, tako sam se prvi put ošišala u 5. razredu. I posle toga sledeći put sam se ošišala na skroz kratko, ovako, recimo kratko, u srednjoj školi ja mislim u 1. godini, ali nisam sigurna. Pa da, negde na polovini 1. godine, ja mislim. Eto, od te Italijanke od 5. razreda, znači do tad sam puštala kao neku kosu i nije mi se sviđalo nikako kako mi stoji duga kosa, znači nikad mi se nije sviđalo. Ni sad mi se ne sviđa. Tako da, generalno, a ovu frizuru sam zvala Prince Valiant. Čak sam se i ja jednom sama ošišala, negde možda sam bila 4. razred. Sama sam se ovako ošišala. Ne mogu da se setim da bih mogla još nešto da vam ispričam iz tih mojih ranih godina.
sam vam sve ispričala. Sve te neke zanimljive situacije. Naočare sam nosila kao posledicu povrede glave. Još jedna povreda, da, zamislite. I očni mišić mi je bio oslabio. Trebala sam i da vežbam, ali ko će dete da natera da vežba? Znači, tako da sam naočare nosila samo u prva 2 razreda osnovne škole. Da. Posle toga su mi ukinuli, ali sam imala i dečiju migrenu, pa sam neko vreme morala i neke kapi da pijem. Dragi moji, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ja sam svakako uživala u ovom prisećanju. Rekli ste da biste voljeli da slušate moje neke pričice. Pa sam rešila naravno da vam izađem u susret. Planiram još svašta nešto. Tako da se nadam da ćete uživati, da ćete komentarisati, pisati mi vaše dogodovštine iz vrtića, iz škole. Vola bi da znam da li ste prolazili ovakve situacije ili ste imali onako baš bezbrižno detinjstvo i školovanje. Nadam se da ste sad već duboko u carstvu snova i nadam se da ste zdravi i nadam se da se ponovo vidimo u nekom novom videu.